Niš, 11 sati. Vreme između dve operacije. Malo traženja i evo nas ispred zgrade kardiohirurgije, potpuno drugačije od starih i oronulih bolnica u okolini. Na zgradi grb američke vojske. Londonski dečak, prokupački đak, beogradski student i niški hirurg. I lokal patriota. Sa strastvenim srcem i prkosnom glavom, o sebi niti misli, niti govori da je bezgrešan. Dragan Milić zna i veruje da nauka kojoj se posvetio ne ide bez saosećanja i posvećenosti. To je nasledio od oca. Dede su ga naučile manirima i hrabrosti, bezuslovnu ljubav je poklonio ćerki, a crkvu koja se gradi preko puta kardiohirurgije kaže duguje babi. Jer samo ceo čovek veruje u čuda. A ko u čuda veruje, ostalo zna. Čekajte, doktore, što kažete pacijentu pre nego što zaspi? Pa znate šta? Imate neku svoju rečenicu ili bilo šta od toga? Pa jednostavno da ljudi koji dođu kod nas treba da imaju poverenja, da dolaze na dobro mesto, da ćemo mi učiniti zaista sve što je u našoj moći da oni dobiju najbolju moguću uslugu. I to je jednostavno tako. I ako vi nemate poverenje vaših pacijenata, nećete biti dobar lekar i nećete postići neke velike rezultate u tom lečenju. To je ključna priča. Naravno, ja se trudim da uvek grupu pacijenata koja se sprema za narednu nedelju da bude operisana, da im prikažem i objasnim šta ih sve čeka, jer kardiohiruške operacije su jako teške operacije, jako zahtevne. One traju 5, 6, 7 sati, nekada i mnogo duže, retko kad kraće. I jednostavno, to je veliki stres za organizam koji se operiše i naravno stres za ljude koji rade tu operaciju. Jel vam srce krvari? Odavno je prestalo da krvari, toliko ima ožiljaka da je više postalo imuno na bilo kako krvarenje. Nije valjda. Jeste. Pa dobro, koji je poslednji ožiljak? Pa znate šta, kada bih beležio poslednji ožiljak koji je, recimo, uticao manje više na neko emotivno stanje je možda pre nekih 15 godina kada su krenuli da podižu silne krivične prijeve protiv nas. Ja mislim da ih imamo desetak, ne samo ja, nego svi ljudi koji su radili sa mnom. To je neposredno pred otvaranje zgrade kardiohirurgije i to ono što je zaista bolelo. Ljudi koji su podizali te besmislene, glupe krivične prijave, apsolutno bez osnova, bili su ljudi koji su želeli na svaki način da spreče otvaranje kardiohirurgije u Nišu. Tako da je to otprilike tu bilo i tada je, onako prezubiš tu priču i onda imaš odluku ili krećeš tim pravcem ili se vraćaš unazad. Mi smo rešili da idemo naprijed, evo idemo. E pa dobro, je li ovo to mesto, ovaj sto, kada su ti mladi ljudi pre godinu dana, sad već skoro godinu dana, kako su vam rekli? Šta su vam rekli? Pa nisu oni rekli brzo ovim stolom. Ovde se održavaju naši sastanci. Tu održavamo jutarnje popodne na raporte, ovde držimo predavanje našim studentima, ovde održavamo i ispite. Tako da je otprilike to neka naša prostorija za tu aktivnost. Inače, to su oni meni predočili kada smo bili ispred sale, kada smo završili operaciju. I onda su ovi mladi momci došli i rekli su, pa ovo što se dešava, da li bi mogli malo to više da radimo? Kako ćemo da radimo više? Kapaciteti su ti i ti. Pa mogli da možda da počnemo da radimo vikendom, da gledamo, da iskoristimo kada je intenzivna nega prazna, slobodna, da ima dovoljno kreveta da možemo da radimo, jer tu je taj slobodni prostor. Čekajte, koliko oni imaju godina u tom trenutku? Vaši mladi ljudi. Oni su 37, 38 godina, u 40. I oni kažu, dajte da rešimo to. Videla sam taj tekst i bio mi je negde baš onako dirljiv. Jer sam ja mislila da smo mi, valjda, poslednje generacije koje na taj način vide stvari. Prosto vreme je drugačije. Znate šta, to su momci koji su zaista toliko sanje njih trojice. Ja volim da videla sam, sticam okolnosti, slučajno se desilo da su nas neki od njih i dočekali. Jedan je docent Milan Lazarević, koji je specijalista transfuzijske medicine i hematolog, i dva kardiohirurga, asistent doktor Aleksandar Kamenov i doktor Vladimir Stojković. To znači da tu postoji nada za neku našu budućnost sutra, jer to su ljudi koji su reagovali, to sam, kako htjela da kažem, pročitala sam, na to da jednostavno kada pozivaju svoje pacijente koji su na listi čekanja, da ih obraduju vešću da će, eto, biti oni sledeće nedelje napokon na rasporedu, da im se događalo da im... I to ne tako retko.
porodice kažu, nažalost. Jer mi kada smo radili te revizije, pošto smo imali u jednom trenutku negde 150 ljudi na ovoj listi čekanja, obično je bilo oko stotinak ljudi. I onda kada, recimo, posle 2 ili 3 meseca, ti ljudi koji su bili 100 na listi bude 50, 60, 40 i hoćemo da ih obavestimo da se pripremaju u narednih 20 dana, dešavalo se od 10 do 20% pacijenata koje smo mi zvali da su već preminuli. Što znači da su oni mladi ljudi, sredovečni ljudi, stariji ljudi? To je zaista šarena patologija sada što se tiče Srbije, ali u svakom slučaju ono što je najvažnije, svaki naš pacijent, i ne samo ovde u Nišu, nego i u Srbiji, mora da ima najbolju moguću zdravstvenu uslugu, ovaj 21. vek, koja mora da bude free of charge, dakle ne sme da se plaća. Glavni problem što se kod nas sada dešava da pacijenti više nisu pacijenti, nego klijenti. I kada vam pacijent uđe u ordinaciju, vi gledate koliko možete para da zaradite. Tog trenutka mi negde gubimo dušu, mi više nismo lekari, nego smo postali biznismeni. I to je ono što se meni ne sviđa i mislim da treba mlađe generacije da se edukuju mnogo više u tom nekom humanitarnom smislu, da znaju da ljudima treba pomoć pre svega i da ne mora baš uvek kada ukažete pomoć da budete nagrađeni. Kada smo mi ovo radili, nas su optužili kao imamo burnout sindrom, ubismo se od rada subotom i nedeljom, nismo sa svojim porodicama. Međutim, ako isto tog vikenda radimo privatno, onda nema burnouta. Pa bilo bi pošteno onda oni da kažu, ljudi, vi ne možete da radite privatno, 2 radna mesta, ili tako, radite u državnoj bolnici, kako se ne biste iscrpili, kako biste bili sa vašim porodicama, ne možete da radite. A ne, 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 to može da se radi ako se plati i gle čuda, niste umorni, ali ako radite subotom i nedeljom da se ne plati, e onda porodica trpi. Doktore, to su apsurdi. Doktore, jeste nekad u životu radili privatnu praksu? Nikada. Nikada? Ne, nisam radio privatno. A zašto? Pa zato što ne verujem u privatnu praksu. Ja, to je moje mišljenje, ja ne optužujem ljude koji rade privatno. Ja zaista ne mogu da, ja ne mogu to da percipiram, da sada recimo, evo, radimo ordinaciju i sada pacijent pre nego što uđe na pregled, ispred, u nekoj drugoj prostoriji, kod sestre, treba da plati 5, 7, 10, 20 hiljada dinara za pregled. Pa znate šta, tu hoću da odvojim ljude koji hoće da operišu nos, uši i tako dalje, Boga mi neka plati, neka plate debelo. Ali ljudi koji imaju osnovni egzistencijalni zdravstveni problem i da vi njemu naplaćujete pregled i meni nekako to ne ide. Znate, ja sam odrastao u onoj staroj Titovoj Jugoslaviji, imali smo neke drugačije norme, mene to drži i dan danas i ja jednostavno mislim da ljudi trebaju da imaju potpuno besplatno lečenje. Ovo maltretiranje, šta je bio problem sa listama čekanja? Pa glavni i osnovni problem sa listama čekanja je to što kad vi nemate listu čekanja, vi nemate više osnov za koruptivno delovanje. Jer ako nemate listu čekanja, zašto bi neko očašćavao i plaćao lekare? Međutim, ako vi sad dođete sa problemom i kažete treba da se uradi operacija srčanog zalistka i nekom kaže pa da to je godinu dana, kažete pa znate šta, ja ne znači da doživim ti godinu dana. Pa da li postoji neki način da se to reši? Pa znate šta, možda može i tako dalje. Drugo, ako imate liste čekanja, recimo preskače vam srce, ljudi se jako uplaše, to je jedno neprijatno stanje, treba da se uradi dijagnostika. Dođete da radite holter i oni kažu, a pa dobro, u redu je, holter ćemo raditi sada za 3 meseca. Kažete, ljudi, ali meni srce preskače danas. Pa jednostavno lista čekanja mora. Pa da li postoji način da to rešimo? Postoji. Preći ćete preko puta, doći ću ja, stavit ćemo holter i pročitat ćemo. To mora da stane. To više nije zdravstvo, to postaje biznis. Ne možete zdravljem ljudi da trgujete. I to je toliko veliki minus, ne kao vrata, nego je katastrofa i kataklizma. I nemoj niko da mi bilo šta priča o uspehu Ministarstva zdravlja, kupujemo 45.000 mamografa, 172.000 CTA i NMR-ova, pitanje ko će na njima da radi, a opet koliko god da se kupuje, vi imate liste čekanja. Drugari, prvo očistite liste čekanja, pa kad očistite liste čekanja, možemo da pričamo o svemu ostalom. Doktore, ajde vi mene lepo da provedete kroz ovu našu, odnosno vašu... A bit će mi zadovoljstvo. Evo, čekajte, to je u stvari i moja. I moja klinika. Zašto ne? Jel' tako? Pa naravno... Znači, ovo je ta ne privatna, nego... Ne, ovo je državna, naravno, klinika, državna bolnica. Evo još jedan podatak. Ova klinika je počela sa radom 24. novembra 2014. godine. Dakle, ove godine u novembru mesecu slavimo 10 godina našeg postojanja. Da me vodite i da vidimo što ostalima srce krvari.
Evo, šta ste sad rekli? Kako ste rekli? Ovo me podsjeća, drugari, na šta? Ovo me podsjeća na... Jer jednostavno, toliko je kamera, toliko je ovo kao da snimamo neki film koji je sniman ono 17. decembra u areni. Tako da to otprilike to negde gleda. Pa jer vežbajte. Da to bilo. Vežbajte. Vežbamo za film. Vežbamo za film, nikad se ne znam, pustite vi to. Da, da, dobro, možda Gde tako da bude. Gde smo stali? Sada smo dakle, tamo... Dakle, mi se sada nalazimo, ustavno rečeno, na prvom spratu ili podrumske prostorije, gde se naše osoblje koje radi preslači, gde je naša centralna sterilizacija i ono što je najvažnije što želim da vam pokažem, a to su laboratorije koje mi imamo. Jer te laboratorije koje smo mi dobili su bukvalno od prve do poslednje dobijene kao donacija. I mi smo ovde otvorili banku krvi, koja je donacija izraelske ambasade i to je na tom otvaranju svečanom je bio ambasador Jahel Vilan, a u nastavku imamo serološku i PCR laboratoriju koju je donirala kompletno američka vojska. Prva laboratorija ima vrednost otprilike banka krvi 300.000 evra je vrednost donacije, a ova druga je dobrano preko miliona. E, čekajte, doktore. Američka vojska, američka ambasada, američki grb, američka... Izraelska donacija. I tako je, izraelska. Ima i drugih. Imate tu sada pregovori sa Evropskom unijom. Čekajte, ali... Dakle, to je nešto što je dobro. Ali šta vam kažu? Vi ste odmah izdajnik. Vi ste odmah u Srbiji neko ko... To nije tačno. To znate ko će da kaže. One kome ne treba usluga u ovoj klinici. Mi na ovoj klinici sa opremom koju smo dobili iz donacija operisali smo sigurno negde blizu 4000 ljudi, a pregledali na desetine hiljada sa ovim aparatima u našim laboratorijama. Svako ko je došao, svi ljudi to znaju, da su ovo mašine najbolje na svetu, vi nemate bolje. Znači, ovo su mašine koje ima kardiohirurgija u Americi. Dobro, i sada zamislite nekome kome treba operacija, kome je život visi o koncu i on dođe i kaže ja neću da se operišem jer je to američke mašine. Sve što ovo vidite, znači na klinici i sada i kada, kako budemo išli na ove gornje spratove, bukvalno je sve napravljeno od donacije. Dakle, od... Dakle, država ovde nije uložila ni dinar? Država je ovde napravila zgradu i uložila, i tekako. I tu čovjek treba da bude fair. Dakle, otprilike u ono vreme kada je zgrada počela da se zida, to je 2009. godine, država je dala nekih milion evra za zgradu i dala je milion evra za opremu koja više praktično ne postoji jer je jednostavno vreme učinilo svoje. Tako je. Tako da je država uložila 2 miliona evra, daleko manje od svih ulaganja koje postoje za verovatno, ne verovatno, nego sigurno, to odgovorno tvrdim, najvažniju zdravstvenu ustanovu južno od Beograda. I sad će neko da kaže, pa zašto ste vi najlepši? Nismo mi najlepši, ali jesmo najvažniji. Zato što smo mi jedina kuća u Srbiji južno od Beograda koja radi kardiohirurgiju i koja radi transplantaciju. Dakle, u krugu 250 km oko Niša niko ne radi te procedure. Koliko imate vi specijalizacija? Imam tri. Da, ja sam završio opštu hirurgiju, vaskularnu hirurgiju i kardiohirurgiju. Jedan jedini ili vas ima više? Pa koliko ja znam po mojim saznanjima, niko u Srbiji nema te tri specijalizacije. Kako boli ovo, doktor? Ne, zašto bi to bolelo? To treba samo da bude, ajde da kažem, možda na neki način i stimulacija za mlađe kolege da sve to može da se završi, bez obzira na prepreke. Nije bilo lako. Je to taj apsurd u koje... iz koga mi ne izlazimo vekovima, a da ne govorimo o decenijama. Ja ću nešto da vam kažem. Po meni mislim, odavde i opet kažem, da je naš srpski narod jako pametan i jako inteligentan narod. Ogromna većina ljudi će reći ovo što vam ja kažem. Ali gde je problem? Problem je što postoji jedna manjina koji su s one strane, gde ne znaju ni gde su pošli, gde su došli, ali su mnogo glasniji. I onda oni toliko pričaju glasno, da ne kažem da urlaju, i u jednom trenutku vi mislite da je to većina. Zato što se oni čuju. Dok pristojni ljudi i u Beogradu, i u Nišu, i bilo gde, su uglavnom u svojim kućama, čute, rade svoj posao i to je to. E, ta tiha većina je uvek u pravu. I tu tihu većinu vi ne čujete. I znate šta, nezgodno je kada počnu da se čuju. Ali, doktore, vi nikad niste bili tiha većina. I ja imam taj neki... Pa što? Pa jednostavno ne mogu drugačije. Pa gledajte, meni je najteže. Ja se svakog jutra, već 58 godina budim, i kada krenem da se umivam ujutru, ja očekujem da vidim neku drugu facu. I ja opet vidim sebe, 58 godina. Prema tome, meni je najteže, ja sebe moram da trpim 24 sata, svi ostali me trpe
Koliko? Mnogo kraće. Mnogo kraće. Jel imate problem? Ma nema problema. Pa dobro, malo fakultet što vam ne daju i to. Pa dobro, pa to je to, sve to za ljude. Pa šta je to? Pa to je, znate šta, nije to za mene. Pa ne davam sada taj neki, kako da kažemo, redovnog profesora. Će li biti? Vidjet ćemo da li će biti, da li neće biti. Nisam bitan ja. Bitna je poruka ovim drugima. Ako možemo da radimo ovo sa doktorom Ilićem, koji ipak tu negde prepoznatljiv javno, pa zamislite kako ćete proći vi, mali asistenti, mali doktorčići koji su tek sada na početku. A šta vam kažu mali doktorčići, veliki doktorčići vaši? Oni gledaju i navijaju. Jer oni žele da pravda pobedi. Rekli ste mi, 130 ljudi u ovoj klinici bukvalno diše kao jedan. Ali to je tačno. Pa kako je to moguće? Moguće je zato što je, lepo sam vam rekao, ova zgrada je otvorena 24. novembra 2014. godine. I ona je de novo. Mi smo imali priliku da biramo osoblje. I neću da lažem, birali smo najbolje. Koji je onda najvažniji organ u ljudskom organizmu? Koji je najvažniji deo u automobilu? Motor. Srce. Vrlo jednostavno. Znači, imate kompjuter u autu, to je mozak, i to je mnogo važno, dobro. Ali ako motor ne radi, od kompjutera nemate nikakvu fajdu. Tako da, najvažniji organ, ne zato što se mi bavimo, tim je srce. I ja volim da kažem da je kardiovaskularna hirurgija i kardiologija najvažnija grana medicine. Zašto? I oni kažu, to je hrabra izjava. Jeste hrabra, ali tačna. Zato što 50% stanovništva, ne samo u Srbiji, nego svud u svetu, umire od oboljenja srca. Imaju li političari srce? Imaju. Svi imaju srce. Možda treba mala popravka. Ako im treba, naša klinika im stoji na raspolaganju. Da ste vi neko? Da sam ja neko, ja bih malo to sve radio drugačije. Jer ja mislim da ovo što se dešava sa politikom, šta je problem? Oni našu otadžbinu, svi političari, ne doživljavaju kao obavezu, nego kao plen. Kada pobedite na izborima, vi ste dobili plen koji se zove Srbija. I onda će vaši momci, vaši ljudi, vaše devojke, da dobiju plen. Neko će dobiti Klinički centar Srbije, neko će dobiti Klinički centar Niš, neko će dobiti, ne znam, Medijanu, neko će dobiti EPS, neko će dobiti šume, neko će dobiti vode, neko će dobiti gas. Vi doživljavate Srbiju kao plen gde ljudi treba da jednostavno podeli. Onda kaže, a kome ćemo da damo da bude direktor vodovoda? I onda krene svađa, da li da bude Pera ili Mika? Ja kaže, Pera. Jer je Pera zalepio 4760 plakata, a ovaj je zalepio 2200. Umesto da vidite ko je najsposobniji, ko je najbolji, koji će da napravi korak ispred. I tu je osnovni poremećaj percepcije, što vi dovodite poslušne, što dovodite partijske činovnike, a ne one najbolje. Što niste otišli odavde, mogli ste? Pa nema ništa lepše od Niša, pa nemojte to sad. Pa nemojte sad imati. Pa ja sam izašao iz Beograda. Beograd je prelep, mi Beograd mnogo volimo. Beograd je naš glavni grad, ali ja se nisam opredelio ni za Beograd, došao sam u Niš. Jer je najlepši grad bez premca na svetu. Obišao sam pola sveta, nema grad u Americi gde nisam bio, u Evropi takođe, odrastao sam u Engleskoj i dalje tvrdim da je najlepše mesto na svetu za živjeti grad Niš. A koju muziku slušate? Joj, pa koju smo muziku mi slušali naša generacija? Pa dobro, imate neku onu posebnu pesmu koja vas je ono kao Niška, ne znam. A, pa nije Niška odavde, ja sam više za one druge. Koje? Pa recimo Metallica, Nothing Else Matter koju volim. Dobre, znači idemo ovaj dalje, dobro. Da, ovo je PCR laboratorija. Ovde je naš, eto, tamo se zateko slučajno. Pa nije ni slučajno, mi smo ovde satima, mora nešto i da se radi. Inače, Dimitrije Spasić, momak koji je, i on je u stvari da se pita, on radi s ovom, ajde da kažem, laboratorijom specifičnom, jer ovde ove PCR mašine koje smo dobili, ovo je recimo PCR mašina koja postoji samo do nedavno, niko u Evropi nije imao, to je mašina koja radi 386 analize za 30 minuta, to je PCR. A ovo je PCR mašina koja je korišćena u vreme korone, jer smo mi dobili pre korone. Pa onda zli jezici kažu, Miliću su javili njegovi prijatelji Amerikanci da će biti korona, pa su mu poklonili mašinu da je ima kako bi testirao svoje. A onda su sad dali još veću, ali eto, nema ponovo korone, valjda neće biti ponovo. Ja sam u sve većem strahu, doktore, družim se s vama, razmišljam. Uglavnom nama gosti kažu, ozvučite nas, bar da znamo da smo ozvučeni. Ja se sada prvi put osjećam kao neko koji je ozvučen, a ne zna za koga radi. Znate zašto je Dimitrije bitan? Dimitrije je još jedan naš plaćenik. On je završio... Strani plaćenik. Dečko je završio, znači, fakultet u Sjedinjenim Američkim Državama
I onda kad je to završio, on je posle došao da radi specijalizacije. Znači, ajde da kažem, uže usavršavanje i usavršavao se u Engleskoj i u Nemačkoj i na kraju od svega toga opredelio se, vidite šta znači patriotizam, da dođe da radi u svom rodnom gradu i da pomaže Nišlijama i naravno građanima Srbije, jer mi smo pre svega srpske institucije. Ne, Dimitrije, nek ti je sa srećom, drž se! Doktore, šta se to događa sa mnom? Osjećam se čudno! Dobar dan, Ana. Imam 37 godina i vrijednu diplomu. Uznemiruje me noćne polucije i boli me glava. Jer snimamo ovo, vrlo je važno. Znači, nije čekajte, pa meni je važno, kako sad? Ma mora da se kaže kad se taj burek... Znači, burek, to kažem, učim svoje mlađe kolege. Aha. Kada imate burek kod nas u Nišu, mi to delimo na četvrtine i osmine. Dakle, uzmite i podelite burek na 8 osmina. Pozovite još 7 ljudi sa sobom. Uh-huh. I onda ćete lepo društvo da imate, baš da bude onako zanimljivo. Osminka bureka je stvarno malo. Onako, mogli biste još malo, ali ste imali sjajno društvo. Ako si baš mnogo drčan, a ti podeli burek na 4 četvrtine, to je malo više i malo ti je posle teško. Ima vas dovoljno tamo da igrate tablić, a bilo lepše da vas bude 8. E sad zamislite kad je neko toliko drčan, a takvih je mnogo sad u Srbiji, kada uzmu i pojedu sami celu tepsiju buraka. Koji je zaključak šta se dešava? Dobije pankreatitis, umreće. Jer jednostavno organizam ne može da podnese celu tepsiju buraka. A danas, doktor, pomozi mi. I ovo je naša operaciona sala gde smo mi jutros... Vlajko, dođi. Vlajko. Doktor Vlada samo Stojinković, lepo da se pogleda. Dođe ne, nešto. Dođi, Vlajko, sam... Ne, doći. Ti slobodno, ti treba da budeš u kadru. Jer mi u stvari pokušavamo da objasnimo da ima i mlađih. Kolege, da ima i mlađih. Ali ne, to su krivci koji su me terali. A ti vi! Subo, taj. On je kriv. Taj. Ne, on je manje kriv, ovaj je kriv više. I Aleksandar Kameno, je li tu Roki? I onda oni, hoćemo to, hoćemo ovo, ja prihvatim i posle kriv Milić. Ne znaš ti ga, šta da se kaže. To je tako lepo i odavde. Mi smo gotovi, završili smo, ovo je više od 45 minuta. Dobro. Govorili smo se samo jedan školski čas. Dobro, evo odavde i sve ostalo. Ali znate, kada niste završili ono predavanje, imate onih akademskih 10 minuta preko. Aha. I to je 55 minuta. Samo da vidite, da pogledate operacionu salu. To je operaciona sala koja je nama mnogo važna, zato što smo mi u ovoj operacionoj sali, slobodno možete da dođete. Ova mašina koja se vidi, to je ključ i srce kardiohiruške operacione sale, to je ta EKG mašina. Ona je vredna od 300 do 500 hiljada evra, više ne znam koja je tačna vrednost u ovom trenutku. I to je mašina koja je takođe donacija američke ambasade. Zahvaljujući toj mašini mi smo uradili više hiljada operacija na noj. I to je jedina funkcionalna EKG mašina. Da mi nemamo tu EKG mašinu, mi ne bismo mogli da radimo kardiohiruške operacije. Ovo je naša doktorka Pčelica Maja. Inače, izvinite, dobar dan. Odaziva se na doktorka Lela Lazović, a inače Pčelica Maja. Ona ovde radi, to je jedini kardiolog koga mi imamo. Ovde smo, kao što vidite, ultrazvučne aparate napravili naš jedan dijagnostički centar i svi pacijenti koji pre operacije i posle operacije koji se prate, prate se, tako je. I onda mi ovde to gledamo, radimo, odnosno doktor... Jeste napravili bolje srce od onog pravog poslednjih operacija? Pa znate šta? Može da bude bolje srce, možda bude lepše srce. Jer može da voli to srce više. Da bude zdravije svakako. A ne može da bude lepše? Za bolje srce je... To bolje, nama to, treba to bolje. Tu metodu još nismo... No kako, tolike specijalizacije, doktore. Možda treba još jedna iz psihijatrije kako bi mogao da to nadoknadim. Pre nego što kažete za centralnu laboratoriju, ko je ovo? Srce, je li ovo to srce? To je naše, jeste. To je srce. To je ovo je mozak, a ovo je srce. Sad će opet neko da se ljuti, ali ja to moram da kažem. Sestra Marica je svakako po meni najbolja sestra, glavna sestra u kliničkom centru. Zato što smo isto godine. Ne samo što radi kod nas, i ne zato, ona je nešto mlađa malo od nas, ali ona toliko iskustva ima, to je ona neka stara škola koja se zaista sada retko sreće i Maca je bukvalno celu ovu organizaciju sestrinskog kadra, srednje medicinskog osoblja, nemedicinskog osoblja, organizovala na svoj način. Zato je sve to ovako divno kao što je. Ajmo da vidimo šta vam je ovo, pa brzo da idemo dalje. Ovo, i volite ovde cveće, to sam videla čim sam ušla. Ovo je naša, ajde da kažemo, glavna laboratorija.
na koju smo najviše ponosni i koja radi ogroman broj analiza. Mislim da smo prošle godine uradili negde oko 15 do 20.000 analiza. Samo mi recite vino, da? Da, vino, čašica, najviše dve. I ja uvek kažem našim pacijentima, oni stalno pitaju da li može alkohol. Može, ali doživite alkohol kao lek. Jer i aspirin kada pijete, pijete jednu tabletu dnevno, najviše dva puta po jedna tableta. Nećete da popijete celu kutiju lekova jer niste ludi, pa nemojte da popijete ni celu flašu alkohola. Kafa? To je otprilike isto. Isto kafa može, ali umereno. Cela priča u tome ne da se sve zabrani, nego samo da imate umerenost. Jedino što treba da se zabrani skroz, nulti nivo, to je šećer. Ne jedete šećer? Nikako, šećer skroz. Pa ponekada. Trčite li, doktore, trčite li? Odavde, ne, pa gde da trčimo odavde, meni klinika, dovoljno se. Ja ne mogu da razumijem ljude koji idu da pe. Moj najbolji prijatelj, doktor Živić sa klinike, on ide i peca. Recimo, ljudi koji to vole. Neko radi nešto drugo. Ja uglavnom sam vezan za kliniku i ne postoje te neke Ma, druge. Ma, vi ste radoholik, lepo su vam rekli. Pa dobro, je hobi naravno. Srce. Srce jeste. Vam je život i srce vam je hobi. Jeste. Jeste, priznajem. Već u sali, mislim, ja to tako zamišljam, nešto fali pa dodamo, nečeg ima viška pa oduzmemo, da bismo bili zdravi sutra. Šta društvu našem srpskom fali, a čega ima na pretek? Pa ono što našem društvu fali, a mislim da ga nema na pretek, to je dijalog. Znate, kod nas postoji jedna isključivost koja je potpuno nedopustiva, i da bilo ko ko pokuša nešto da promeni na bolje, on se doživljava kao neprijatelj. Eto, naša klinika će vrlo brzo izaći zvanično sa inicijativom, zamolit ćemo naše državne organe, da odustanu od izgradnje nacionalnog stadiona. To je fantastično. Mi volimo fudbal, nacionalni stadion je mnogo važna stvar, mesto odabrano, idealno. Surčin, kako god. Ali dajte da se napravi jedna pauza, ne duga, recimo 5 godina, pa da nakon 5 godina napravimo presek da li smo dovoljno jaki ekonomski da pravimo taj stadion. Tu je za 50, ne, samo još jedan predlog, jer ovo je ključ. Doktor, jer ne predlažete ništa, ostaćete i bez ovoga. Vidite neka pa, imamo pravo to da kažemo. Znači, tu je negde 1 milijardu evra su rekli. Naš je plan, odnosno predlog, da zamolimo naše društvene lidere ili državne organe, da tih 1 milijardu evra potroši na izgradnju 100 novih porodilišta. Znači, svako porodilište bi koštalo 10 miliona evra, to je više nego dovoljno da se izgrade nove zgrade, da se napravi oprema, a kada budemo imali 100 novih porodilišta umjesto tog stadiona, pa kad stadion napravimo za 10 godina, ta deca koja se budu rodila, imaće ko da igra fudbal, imaće ko da posećuje utakmice. Mislimo da bi taj novac bio mnogo pametnije i bolje potrošen da se naprave porodilišta nova, nego da se pravi nacionalni stadion u ovom trenutku. Pa Marakana je prelepo, šta će vam drugo? Pa vi u Beogradu ćete 50 stadiona. A neka, ne zasiti. A... Šeze se, osam šeze se.